Poštovani gledalci, nastavljamo našu novogodišnju 24. I ono što je negde tradicija svake godine je da ovde kod nas u studiju uživo bude i, ili ceo bend ili frontman benda koji nastupa u novogodišnjoj noći u Pirotu. Eto, možete pretpostaviti koja se nama Zio Valentino. Možemo tako? Možemo, poštovanje, kako dobro ste? Mi odlično, vi? Odlično. Pa koliko može biti čovjek onaj, u zimi, u stvari ovim nepredvidivim zimama, jel ono, malo je... Više proleće nego zima. Pa ja, tu je gore, bolje da je prava zima, bolje bi bilo, jel? Ono, da se nekako čovjek manje virusa ima. I da ima one, ono, novogodišnje euforije, sad je nema kad nema snega. Pa dobro, sad nema. Niste vi slavili na ovim Floridama, jel ono, gdje... Ja nisam. Tamo je smiješno u gaćama, ono, Mark Špic kupačim slatno u godinu. Baš tako. Pretpostavljam, ima li uzbuđenje? Sluče kod vas. Jeste, kod nas vruće toplo. Samo pazite bubicu. Da. Da bi vas čuli gledati. Pade bubica, pa pade sistem. Dobro, ali ima vremena do koncerta. Da. Pretpostavljam da ima euforije. Posle svih ovih godina rada, sviranja. U kojem smislu? Kada nastupate negde možda prvi put. Ja se ne sećam, ja sam malo... Da li ima euforije? Da. Kod nas? Da. Pa ne znam ima li euforije, ima... ne bi tako nazvao, to je malo krupna riječ, euforija, onako... Šta znam, za početnika, jer ove stvari kad radiš 40 plus, onda ti to bude normalan život, tako da je onaj... Samo što je umjetnost, pa eto, svaki put je drugčije. Ali onaj, jer čovjek bi umro da ima euforiju pred svaki nastup, mislim, spalio na živicima. Ali imam dobar osjećaj uvijek, imam dobar užitak, imam, to je jako bitno što nam se dešava u emotivnom smislu. Jer publika i mi smo onaj, uvijek koji glumci, jel, u specijalnoj vezi. I interakcija, kako to vole reći, ali je neophodna i sad je taj odnos je u stvari ping-pong, loptica je u stvari, malo mi šaljemo, malo oni, onda je to osjećaj koji, da narod bolje razumije, to je ko seks. Daš malo ti, da partnerica, tap, tap, tap i tako. I eto hita. Baš tako. Evo, šta možemo večeras da čujemo? One stare hitove, nešto novo? Kako to sad? Ne, večeras sviramo samo klasičnu muziku. Dobro. I to avangardno, jeste. Večeras, evo, gledam se na monitoru, frizura. Frizura vam je odlična. Pukla je petarda, neka šampon sam uzeo. Šest petardi je poukla. Ja, uzeo sam neki šampon jutros, ne znam šta je, poludlo, da ne poleti mi ja i glava i sve. Sreći, to je Jelka iza vas. Eto, Jelka vadi. Pa naravno sviramo hitove, ljudi to vole i to je zabava, mi to zovemo, dođite da promuknemo zajedno. To ne treba dva puta reći na, jel, za novu godinu se uvijek promukne, htio, ne htio. I bit će veselo, ja se nadam da će doći puno ljudi i tako je uvijek. Novu godinu obično slavimo na trgovima s narodom. To nam je već ono, jel, u krvi i to nam je onaj ritual. Tako da mi znamo da ćemo mi onaj biti ono svoji na svom, naša pozornica, ono na čem se lijepo osjećamo i znam, siguran sam da će publika tu dosti našu emociju u tome. Evo koleginica. Nedavno je, kada su najavili vaš koncert da će biti u Pirotu, ja? Jedan naš sugrađanin koji je zaista poznat po brojnim objavama na Facebooku, na Instagramu i tako dalje i koga prati veliki broj ljudi, rekao šta je kao... Rekao? Dolazi kao ko peva na trgu za novu godinu, kaže Valentino. Nije Valentino, nego Sveti Trifun, to je ono uvek što imamo sa Amerikancima. Da, da, da. To nešto. Ne, s Talijanima. I s Talijanima, sa svi. Niste pirotski zet, ali Martukeller znamo i nemoguće je prosto da ne pomenemo sad. I ja znam, ja. I vi je znate veoma dobro. Na svu sreću, Gordan je tu. Marta i Gordan su, da razjasnim onima koji možda ne znaju... U vezi, rodnoj. U rodnoj vezi. To nam je mater, ja. Sa vama, jel tako? Oni su mnogo više vremena provodili u Pirotu nego vi. Prvi put ste ovde, ne, ali
Oni su mnogo više puta bili ovdje. Šta pa smo da, pričali? Da, dolazio sam ja ono više puta. Kako možda vas nisu prepoznali. I na premijere i tako dalje sam dolazio i par predstava onaj kad im zafali onda zovu pa uradim i muziku za pozorište da onako. Jer naplate to? Boga mi, ne, jer ja naplatim, ne, to je bilo friendly. Sigurno, ja mislim, 2 ili 3 puta sam radio drugarski. I dobro, ovaj, mi smo Piroćanci, to je karakteristično. Pa dobro, ali eto, onaj, Marta je radila u pozorištu, onda su me zvali i tako, Gradam je bio drag čovjek, on je bio direktor i tako, bilo je tu u ekipi Lijepog svijeta i onda dobro se jede i ovdje ima dobrih prijatelja po gradu. Onda bi ja dolazio, u stvari slao bih muziku i tako, a dolazio bi da gledam predstave. A tako, da jedete, da popijete pa ja, nešto, kažem se Marta i Gordon su zaista dosta bili ovdje. Družili smo se mi ovako, šetali neke zajedničke kućiće naših kumova, zajedničkih prijatelja i voleo je i Gordana i Marta je volao da bude ovdje. Se Bea zove. Bea, da. Da pomenemo i Beu. Pozdravljamo Beu. I celu porodicu Manić. Jeste. Kako ne, tu sjajni ljudi, onaj veliki pozdrav za njih. Šta sam ti joj reći? Inače ona... moja venčana kuma, samo da kažemo gledaocima. Pirot i Mali Grad ovdje su svi ili u nekoj rodbinskoj vezi, kumovskoj, prijateljskoj. Tako to obično ide kod nas. Znači moram paziti da kažem. Apsolutno, s obzirom na to da se sa Martom znamo. Lepo što ste došli sada ovdje u Pirot i... Mnogo ljudi je čulo za vas od ranije, više od 40 godina na sceni, 41 da. Ukoliko se ja pa ne znam, ja to ne računam, mi smo napravili sad... Ono na Wikipediji, kao vidimo kad ste krenuli... Wikipedija laže. Laže. I to mi je jako drago, ne možeš naći godišta, ništa, to je sve... mi smo napravili jednu turneju koja zove 40 plusa. Plus sam stavio zato što je onaj... Usred korone i svega ovoga, ovih nesreća, nismo mogli uopšte planirati kako ćemo raditi turneju i obljetnice ove jel, godišnjice i onda sam rekao nek bude 40 plus. Plus, to nije nikakav erotski sajt, nego je to onaj minuli rad, taj plus koji ide u 40. Što je duži minuli rad, mislim da je i duža i karijera. A minuli rad spada... Formiranje benda, rađenje pjesama, vježbanje, ostavljanje bubrega po raspalim kombima, ne znam, lov na prve menadžere, lopove, ne znam, svirke po svim tim domovima kulture bez prozora, nespavanje, ima joj švercovanje čeških instrumenata preko granice, ima tu... To je bilo bar zarade. Ma kakve zarade, nema godinama, ono, to sve izgleda da je ležerno bilo i ležerno... Počelo u stvari, veliki je bio taj minuli rad da bi se došli u situaciju da se to nešto desi. Verujem da nemate svoju omiljenu pesmu. Retko ko od muzičara ima. Uvijek mi je zadnja, poslušajte, neću kući, to mi je zadnja. Sad smo je napravili, prije par mjeseci izašao spot. Znači, neću kući, tamo mi se ne raduju. Ja što ne znam, ne ponesu gitaru, mogao sam odsvirati, gitara je ostala na binu. Imaćemo prilike da vidimo, da, ne znamo sad sve. Salavo... Duet sa Martom Keller. Ja. Kako ga ocenjate? Kako pjesma? Pa ona, super ona pjeva, a tu večeras će biti s nama gost na bini. Ona je, ima taj sentiment i glas koji je odličan i to smo, imao sam taj duet s njom. A bila je još gostna u nekim pjesmama, tako, ali... Ili u spotovima. I u spotovima, da. To mi je najjeftinije i... Najmanje košta kad je to upruga, ali tako u spotu. Nevjerovatno, uvijek sam se bunio da ne bude ono, imate Bruce Springsteen i Petis i Alfa, to je njegova žena koja ide s njim na binu i uvijek je, kod nas je bila Radojka i Tine Žinković, neko neće mu su to pretvoriti da idem... onaj sa ženom po koncert, malo ona super radi posao taj, meni se desi zaista, ne znam, poslije koncerta, prošli mjesec smo imali u Sarajevu odsjajan koncert Skenderi, spektakularan, ona je bila isto s nama na bini, s nekim perkama u nečemu, i bila je u Tuzli, bila je i tako, na tim u Zagrebu, Puli, i onda su onaj,
dobio sam poruke tako na taj fan, Facebook i tako, one dolaze i kaže, jo, bili ste super, ali ona plava ti ukrala show, uopšte ne slika. Da mi je žena. Nju nisu onda prepoznali, ali... Baš... Da, ne znaju sad ovo, klinci to pišu. Ove, i onda ja njoj pokažem, reko, vidi kako ova mlada generacija griješi. Da, kakvi su vam planovi za narednu godinu? Šta vas očekuje? Možda malo, da se naspavamo. Pa onda ćemo za narednu godinu idemo u London na koncert. Imamo isto po Srbiji par koncerata do ovo februaru i onda idemo u London krajem februara i isto koncert i onda se vraćamo, izbacujemo taj neki, ne znam kako se to zove, jel to sad nije više ni CD, taj neki, bit će vinil, ali neki nosač zvuka i to ćemo da promovišemo. Tu idu spotovi i bit će neka turneja po... nažalost, ne gledaju vašu televiziju po Americi i tako da ne moram gledati. Gledaju, nemojte da nas... Opa, onda vidimo se Kanada, Toronto, Amerika i tako. I ljeto, jedva čekam jer onda nam je najpunije, najviše imamo koncerata, po cijelo ljeto hodamo i sviramo, to nam je najbolje. Jedino nas može pljusak zeznuti, ali uvijek je toplo, onda prsti radi. Da. Manje i griješim. A niste puno u Pirotu za kraj razgovora, ispred vas su 12 predloga koje smo mi kao redakcija televizije Pirot izdvojili gdje građani glasaju. Zašto, da? Za događaj godine. Događaj godine. Imat ćete priliku da vidite o čemu se radi. Niste bili skoro, evo otvorili smo bazen, 100-godišnjica Kejana Nišavi, imamo izbore, ali tako, koji su obeležili. Može li se ludički otići sada, nisam polio kupački. Za sada ne, ali očekujemo iduće godine, kako su najavili, nenudistički, već i neko noćno kupanje, tako da biće tu i imate ispred sebe, kažem, i iz sveta sporta, iz kulture, tako nam je uglavnom sad koncipiran ovaj događaj. Pa i da vi date doprinos ovoj našoj priči. Da glasate za jedan od predloga. Od 12? Da. 13, koncert Zio Valentina. Dobro, to ćemo sljedeći da stavimo, ali tako? Da. Puno predloga, bilo je zaista i teško nama prosto... Evo, neka bude, sad neću ću ove ozbiljne, nek bude basketaš Pirota, 39. na svijetu, moj mali trenira u OKK Beograd košarku, pa mi odmah drago to vidjeti. Dobro, sam htjela da kažem za kraj, ali dobro, da. Tako da je onaj, tu na jednako i volim, ja volim jako sport i cijenim, to je jako... A dobro, kad se na svijetu, to uvijek golemo, bilo u čemu, a posebno, basket nije uopšte jednostavan. A plus 3 na 3. Da, plus 3 na 3, da. Tako da onaj, nek bude tu, ja bi zaokružio, evo, kao broj 12. Odlično. Hvala vam najljepše. Hvala na vremenu i naravno uživat ćemo u koncertu. Hvala vama, vidimo se večeras, živjeli ljudi, sretna vam nova godina, voli vas grupa Valentino. Kad vidite negdje naš plakat, dođite da promuknemo zajedno i u zadnju pjesmu Neću kući, tamo mi se ne raduje, ali to je u stvari onako, svi to kažu nekad u životu, kad si u kafani, kad si u dobrom društvu, na utakmici ili ne daj Bože, oko kuhvatiš. Prema tome, uglavnom, živjeli sretno. Hvala vam.